Pozdrav poštovani gledalci, ja sam Goran Mitić-Mita, a koristio bi ovaj povod da nešto kažem o događanjima aktuelnim koji se upravo zbivaju na teritoriji Turske, znači Sirije. Ono što mi kao u medijima vidimo da je to bio nekakav zemljotres i u stvari serija zemljotresa, vrlo neobičnih i po najavi raznoraznim predradnjama koje su se desile pre toga kao da je to neko znao. Znači, mnogo toga je već rečeno i napisano. Ja bih se samo ovde usmerio na ono što je moja intuicija, da kažemo, meni dala ili što mi govori šta se ovde događa i zašto se događa, kuda to vodi. Pa, očigledno je da se ovde radi o napadu na Tursku sa pokušajem da se Turska bukvalno pocepa, rasturi i ono što je iskorišćeno, to su očigledno neka geofizička oružja koja izazivaju zemljotres i raznorazne neke druge efekte. Do energetike da su tu pogođeni veliki naftovod, veliki plinovod, da je su i poslednje, da kažemo, šanse Evrope da se snabdeva energijom sa istoka sada presečene. Mi vidimo znači upotrebu novog oružja. I šta se tu događa? Znači jedan novi, da kažemo, jedna nova igrica se otvorila u tom smislu. I to je jedan pokazatelj da se nešto sasvim novo pokrenulo na svetskom planu. To što se desilo na teritoriji Turske, a i Sirije, je nešto što pogađa one, da kažemo, deo tog regiona gde većinski žive Kurdi. Posle velikih ovakvih, da kažemo, pomeranja tla i uništenja infrastrukture i mnogo čega, dolazi do toga da ne ima nestašica pitke vode, čiste pitke vode, dolazi do toga da ima nestašice u snabdevanju energentima, u snabdevanju hranom. To izaziva nemire, onda vidimo da su pored toga što su Rusi, pa i mi odavde sa Balkana poslali odmah ekipe za pomoć i neke druge evropske zemlje su poslale ekipe za pomoć, međutim sad ih već povlače zbog, kako kažu, napada nekih terorističkih grupa i tako dalje. Znači može dođe do i ide se ka tome da očigledno neko to gura u smeru rasta tih terorističkih napada, ekstremističkih nezadovoljstva naroda, bolesti, kažem, zbog nedostatka vode, hrane, uslova higijene i svega, energenata, hladnoće. To može da zove, znači, da se taj jedan bunt, pogotovo kod tog kurdskog dela populacije tamo, proširi na druge države gde Kurdi žive, a podsjetit ću vas samo da Kurdi žive i u Turskoj, i u Siriji, i u Iranu, i u Iraku. Tako da sve to može da zove jednu, da kažemo, plamen rata na čitavom tom području, znači u najmanje četiri države, sve to vodi ka nekakvom regionalnom ratu i konfliktu, što naravno da nije dobro, ali to u isto vreme može da posluži kao jedna, da kažemo, pokrivalica za izgubljeni rat kolektivnog zapada na teritoriji Ukrajine, jer tu sve ide po sistemu da se to završava, da su Ukrajinci žrtvovani u najvećoj mogućoj meri da bi oslabili Rusiju i te sile istoka. Rusija u svemu tome nije sama. Jednostavno, zašto je sada došlo do tog okidača da se tako napadne Rusija, Turska, izvinjavam se, na jedan novi način? Po nekim predviđanjima, ti, da kažemo, ta geofizička oružja su kao planirana da krenu sa upotrebom naredne godine, 2024. Ali vidimo da se to desilo i ove godine. Šta sve može se desi, gde može se desi, to sad zaista nije moguće tačno predvideti, ali taj region se očigledno pali, jedno veliko žarište. S druge strane se pokriva ta priča, eto, Ukrajinci su izgubili rat, a u stvari izgubio je kolektivni zapad rat sa Rusijom i njenim saveznicima na teritoriji Ukrajine.
Tako da sve ovo što se događa je samo, da kažem, početak, mogući početak nekakvih vrlo ozbiljnih i negativnih događaja, što pokazuje da je ono što zovemo duboka država u ozbiljnom problemu, da sada povlači svoje najjače adute, jer koristi neka oružja koja su skrivana vrlo dugo, posle Fukušime, mislim da više tako nešto nije korišćeno, u Fukušimi jeste korišćeno, u tom napadu na Japan, ali sada se to sad pokreće, vidjet ćemo kuda to vodi, ali definitivno kad se ovako jaki aduti izvlače i možda najjači aduti što se tiče oružja, to onda znači da je kraj svemu tome vrlo blizu i to bi, poštovani gledalci, za nas trebalo da bude dobra vest, jer, kako kažu, noć je najtamnija pred svitanje. I onda vidimo da se sada ova situacija pogoršava, ali to u isto vreme ukazuje da može da dođe do vrlo brzog razrešenja sveopšte situacije. Jednostavno, Turska se pokazala kao problem tom kolektivnom Zapadu i NATO-u, sprečavala je ulazak i sprečava ulazak Švedske konkretno u NATO. Čak su izjavili da će da oni da napuste NATO, da daju podršku Rusiji. Onda nastup Erdogana na Svetskom ekonomskom forumu i optužba Izraelu za ono što on radi, pa odlazak sa Svetskog ekonomskog foruma, napuštanje njega i očigledno bio, da kažemo, ta kap u prepunoj čaši i onda je pokrenuta ova akcija sa izvlačenjem tih predstavništava velikih zemalja po izgovorom mogućih terorističkih napada. Vidimo da je to sve organizovano planski. Poštovani gledalci, ne bih da dužim, nalazimo se, da kažemo, u završnim fazama poraza duboke države. Ona trpi poraze i na, koliko vidim, i na finansijskom planu. Sada se pokreće ova priča, znači da se još oni zamute što mogu više vode, ali to samo pokazuje da je njihovo vreme zaista isteklo i da su ovo poslednji trzaji. Budimo strpljivi, molimo se za Božju volju i za Božje dopuštenje, jer sve se odvija ili po Božjoj volji ili po Božjem dopuštenju. Šta treba se desiti, desit će se, šta treba da bude uništeno, uništit će se, šta treba se preobrazi, preobrazit će se, ono što treba da opstane, opstaće, kako kažu neki, dobrima će dobro biti. Pa je naše da mi učinimo ono što mi treba da učinimo, da mi budemo dobri, da mi pobedimo to nebožansko u sebi i da se svrstamo na stranu Božjoj, na stranu svetlosti i na stranu nove svesti koja, da kažemo, silazi na ovu planetu. Ja vas pozdravljam, do narednog viđenja, želim vam svako dobro, kažem samo strpljivo, uz molitvu, stihovanje, sve će biti onako kako ili Bog želi ili Bog dopušta, a to je uvek dobro za nas. Veliki pozdrav i do narednog viđenja.